čast i privilegija biti na čelu ove škole koja ima uspešnu i dugogodišnju tradiciju. Kroz osnovnu školu Dušan Radović prošlo je hiljade đaka koji su danas vredni i uspešni članovi društva. A mi, njihovi učitelji i nastavnici, radujemo se njihovim nagradama i uspesima. Ponosni smo na toplu dobrodošlicu koju škola pruža učenicima, roditeljima i svima onima koji su zainteresovani za naš rad i uspehe. U školi negujemo zdrave odnose kroz druženje i kreativan timski rad. Učenici, nastavnici i svi zaposleni svakodnevno su pred novim i drugačijim izazovima, koje uspešno rešavamo stvarajući atmosferu za srećan rast i razvoj deteta, podsticanje i razvijanje dobrih navika, učenje ne samo konkretnog gradiva, već i usvajanje zdravog pogleda na svet i ljude oko sebe. Biti deo ovog kolektiva i učenik ove škole velika je čast i privilegija, jer je naš moto koji nas je vodio kroz uspehe svih ovih godina bio uvek jedan jedini, a to je zajedno smo najjači. Dragi prvaci, sreća vam početak školske godine i početak školovanja. Ajde sada da pozdravimo naše goste iz gradske uprave. Mi smo uvek imali lepu saradnju sa gradskom upravom. Gradska uprava je uvek izilazila školama u susret, odvaja značajni deo sredstava i zahvaljujući takvoj saradnji mi možemo da uspešno sarađujemo i funkcionišemo. Oni su i ovom prilikom doneli prvacima prigodne poklone koje smo već uneli u učionice pa će vam učiteljica podeliti.